ima dole. Tarup. Sad ćemo da probamo u kupcu kako radi tarup, koji je do sad puno korišten u malinama, u kupinama, vinogradima, voćnjacima, a sad ćemo vidjeti da vidimo i u kupcu kako ide. Tako da Raja vidi, to jest čitav svijet da vidi da to može da radi i u kupusu i u svemu. Sad ti snime kako je ipali. Idemo sad s testovanje. Dragi moji YouTube prijatelji i ostali, kome se svidio ovaj video, neka lajka, a može i poručiti ovaj tarup koji se jako dobro pokazao u svim kulturama na poljoprivredu. Znači, vrlo dobro i efikasno, primaknuti teško da vidi vamo. Eto, koji se jako dobro pokazao i efikasno, tako malo ga zavrti. To super. I prava je stvar, već ima par godina da sam ja to patentirao i objavio na YouTube kanal. Znači, već dosta se toga traži i jako, jako su kvalitetni. Pozdrav za YouTube kanal. Ćao.